Pomoz Bog, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbije ma gde bili u svetu. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, vi ste na kanalu Srbin Info i Centar, ovo je emisija intervju, a s nama je Aleksandra Knez Milojković, predsjednica Saveza pravoslavnih žena. Pomoz Bog, Aleksandra. Bog pomaga. I hvala što se evo opet uključujemo da imamo priliku da kažemo i da pozovemo narod, a i ne samo narod nego i naše arhijereje da uradimo ono što nam je potrebno u ovom trenutku. S vama uvek kad pravim emisiju imam lep povod. Ovaj put je krsni hod još jedanput koji treba da se organizuje 13. decembra u nedelju od 13 časova. Više o tome ćete vi nama reći. Mene zanima samo za početak, odakle ideja da se organizuje tako nešto i ko sve učestvuje? Da li samo Savez pravoslavnih žena ili su još i neke druge organizacije uključene? Pa, vekovima su krsni hodovi i litije služile da se pojačaju molitve i da se narod, pored toga što na neki način daje žrtvu kroz post i molitvu i kroz krsni hod pokažemo da, na čijoj smo strani. Ovaj današnji trenutak u kome živimo, koji je vrlo težak ne samo za Srbiju, nego i za čitav svet, nama je zaista za sve verujuće, a pogotovo za pravoslavne, važan da se pokažemo na čijoj smo strani. Sada je vreme, kao što govore oci iz Gruzije, iz Rusije, iz Grčke, iz mnogih naših pravoslavnih sestrinskih crkava pravoslavnih, da je ovo trenutak gde se odvaja žito od kukolja, trenutak kada ne bi valjalo da imamo straha, a zašto da imamo straha ako smo verujući, a pogotovo mi Srbi koji smo na svetosavskom putu i naslednici Svetog Save. I ako se setimo pa one čuvene žičke besede našeg Svetog Save o pravoj veri, kada se obraćao arhijerejima i kada se obraćao onima koji su sa krunama na glavi. Danas srpski narod, pravoslavni srpski narod, nema čega da se boji. Pravoslavni srpski narod valja da, kao što su njegovi preci, kao izađu i u krsnom molitvenom hodu ono prizovemo Gospoda i Presvetu Majku, konkretno pošto recimo u Beogradu možda ljudi neki ne znaju, a u Beogradu je zaštitnica Beograda Presveta Bogorodica. Znači, mi njih molimo za vas celi srpski narod, ma gde bio i u Srbiji i u rasejanju, da nam pomogne, da nas zaštite. Nas u ovom trenutku jedino može da sabere naša Srpska pravoslavna crkva. Mi u ovom trenutku jedini oslonac i jedino kome verujemo na prvom mestu Bogu, a verujemo i našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi, i ovim krsnim hodom želimo da joj pomognemo da se odluči na koju će stranu. Da im pomognemo da sve one poslove koje mi imamo pred sobom kao pravoslavni narod, a to je pravoslavni narod koji svedoči pravu veru, da budemo na jedan način baklja i drugim pravoslavnim crkvama. Mi smo na praznik Vavedenja Presvete Bogorodice, kad kažem mi u ovom poduhvatu, u ovom, da kažem, služenju Bogu i pokazivanju Bogu da ima kome da pomogne, nismo sami. Sa nama su potpisnici, da kažem, tog dopisa, odnosno molbe, prozbe da arhijereji naši nama stanu sa nama i sa vernim narodom,
pored nas, pored Saveza pravoslavnih ženja, je udruženje Miholjski zbor, takođe pokret za cara Sveti Đorđe i pokret Sačuvajmo otadžbinu Srbiju. Svi mi, pored eparhije u kojima smo osnovani, mi imamo, da kažem, svoje sestrinstva i bratstva i u drugim eparhijama. Znači, mi nismo samo na jedno mesto. Ono što smo mi uputili tog 4. decembra, mi smo zamolili Sveti arhijerejski sinod da oni kao naši duhovni oci, kao naši pastiri koji brinu o nama, u ovim teškim trenucima stanu u svoj narod i da zbog ove pandemije koja hara, a mi znamo da se pandemije nije ništa novo, bile su kolere, kuge i svetli primeri kada su takve, da kažem, bolesti uzverujući narod jenjavale i potpuno prestajale, kada su se iznosile ikone, mošti i kada su sveti arhijereji prinosile zajedno sa vernim narodom, to je molitve. Mi to njih molimo, jer ovo se širi. Mi smo bili pripremili, kada je naš patrijarh blagopočevši Rine, kada smo saznali da je on u stanju u kome jeste, mi smo tada bili isto želeli da kroz molitvu, kroz litiju molimo ne samo za njega, a i sada ćemo se moliti za sve koji su bolesni, a i da ostali ne stradaju. Međutim, desilo se to što se desilo, ali to nas ne obeshrabruje, zato što mi znamo da Bog ima poslednju reč i da zajedno sa Bogom mi možemo sve pobediti. Znači, mi imamo svetle primere kako dejstvuje Sveti Duh i savremenici naši, evo, kao što je na primjer Sveti Luka Vojnojesenecki, koji je bio lekar, znači možemo i njega, eto, i njega možemo na neki način slediti šta on radi u teškim trenucima i pogotovo za vreme Drugog svjetskog rata kada nije bilo ničega, a uz veru, uz ono malo što je imao, može da se čovek ozdravi, naravno uz pomoć Gospoda. E sada, mnogi pitaju pa šta će se dešavati. Ono što mi želimo da kažemo, mi trpimo velike pritiske sa svih strane, zato što ne znam, neko se plaši da mogu litije da prouzrokuju neke nemire. Ali ono što možemo da kažemo, je važno da se svuda, i mi smo pozvali kroz ovaj naš dopis, da se svuda u svim eparhijama, gde god postoji Srpska pravoslavna crkva, vera narod, odnosno verujući narod se okupi jednom u dve nedelje, već kako se dogovore sa svojim sveštenstvom, krenu molitve, krenu po ulicama da miriše tamjan, da se uzdiže molitva, verujte ljudi, to donosi dobru stvar. Naše krsne hodove i kao što smo i do sada organizovali, oni su isključivo verskog karaktera, iako se neki plaše da to može da se eskalira. Ti drugi nas uopšte ne interesuju, oni su nebitni. Nas interesuje naša Srpska pravoslavna crkva, nas interesuje da smo mi kao pravoverni srpski narod
onako kako treba. I mi kao i do sada nikad i nećemo imati nikakva stranačka niti politička obeležja, zato što smo mi svi jedna vojska na istom putu. Mi smo, ko hteo ili ne hteo, samo treba da se seti onog govora koji je na Vidovdanskom krsnom kodu otac Mardarije govorio, da mi smo zapravo u jednom duhovnom ratu, duhovno-informacionom ratu, i da moramo da posmatramo stvari na taj način. Nama je napadnuta naša Srpska pravoslavna crkva, nama su napadnuta, iako to ne izgleda, da kažem, suludo, sad imamo čak i neko ministarstvo za ljudska prava, ali mene kao pravoslavne hrišćanke, možda to izgleda grubo, ali ja osjećam da su moja prava ugrožena, i ja se nadam da će ova ministarka, pored onih koja je već rekla da će zastupati, da im je potrebno, da će zastupati nas pravoslavne hrišćane, da ostvarimo svoje ustavna prava koja su u proteklom periodu nekako bila skrenuta. Takođe, ono što mogu da kažem, a to da mi želimo sa ovim krsnim hodom da napravimo i to jače jedinstvo naroda, da mi nismo, ali naroda i crkve, jer nekako do sada oni, ne mogu da kažem da su oni u određenim trenucima kada su bitne stvari se dešavale za nas i mi očekivali od njih neki odgovor, odgovarali na naše, da nas uteše i da nam daju odgovor. Mi ćemo na našem krsnom hodu, upravo iz ljubavi prema pravoslavlju, iz ljubavi na prvom mestu prema Gospodu i ljubavi prema našoj crkvi, našim arhijerejima, im uputiti jednu narodnu poslanicu, gde ćemo im reći da se stavljamo na raspolaganje, jer u našoj Srbiji i gde god je srpski narod, ima puno posla oko odbrane i pravoslavlja i naših svetinja, a jedna od svetinja je i Kosovo, svetinja i naša mala crkva, odnosno porodica, koja je takođe napadnuta. Znači, mi smo izgubili suverenitet sada i nad našim telom, a sa tim smo izgubili, pošto imamo određene zakone koji nam oduzimaju pravo da mi odlučujemo i krši se Ustav, takođe mi gubimo i suverenitet nad našom decom. Znači, mi ako se ovako nastavi, mi pravoslavni hrišćani, kako ćemo vaspitavati našu decu? Kako, ako, evo, recimo u nekim zemljama Evropske unije postoji sve rigorozni zakoni pod naznakom zaštite dece, gde vi ako vodite dete na liturgiju vi ćete možda biti kažnjeni i možda će vama vaše dete oduzeti. Tako da o svim tim nekim stvarima, da se ne bi slučajno kod nas desilo, mi o tome moramo da pričamo i da stavimo, da kažem, našim arhijerejima da smo mi zabrinuti i očekujemo od njih valjan odgovor da nas štite. Jer u ovom zlom vremenu samo kroz to ustrojstvo možemo doći do ozdravljenja i do duhovno-moralnog preporoda Srbije. Mene su pitali, pa šta ćeš, kakve su to litije, pa šta, pa to mi treba se borimo. Nema šta da se borimo. U ovom trenutku, ma koji politički program, ma koja stranka, ma koji pokret koji ima, može da bude najbolji, ako ne postoji duhovno-moralni preporod u narodu, odnosno ako nisu ljudi moralni i ne poštuju određene zakone, pa sve će to propasti. Jer svako iskušenje koje nađe, on može da posustane. Znači, ako mi na mestima odlučivanja nemamo na bilo kom nivou, da li je pitanju lokalni, nacionalni, da li su u pitanju, da kažem, naša crkva, nemamo verujuće ljude i moralne ljude,
pa onda je to propast jedne države. Tako da krsni hodovi zaista imaju veliki značaj i mi, opet kažem, mi želimo kroz njih da se povežemo, da između nas jača, pogotovo što smo sada u vremenu posta. Jeste potrebno smirenje, treba da gledamo ono što mi radimo, da se uzdržavamo mnogih stvari. Ali kada su zla vremena, ne smemo biti mlaki. Kada su zla vremena, mi ne smemo ćutati dok nam razvlače zemlju, dok nam prekrajaju veru, dok naše svetinje prigrabljuju drugi. Opet kažem, naše svetinje jesu naše crkve, naše sveto Kosova i Metohija, ali svako dete naše svetinje, svaki pravoslavni hrišćanin je svetinje, jer je on, u njemu je Hristo živ. Znači, mi moramo da se drugačije ustrojimo. Znači, i evo, i pozivamo ovim danima, kažemo, ako hoćemo da se menjamo i da u našoj Srbiji bude bolje, da svi damo neku malu žrtvu kroz post, kroz neku promenu kod sebe, i da zajedno u zajedničkoj molitvi i na redovnim liturgijama, ali i u krsnim hodovima pokažemo ko smo. Mi smo pravoslavni Srbi. Kao što je rekao jednom sveti, ja mislim, Justin Popović, kad su pričali, pa kaže, ja sam Srbin, ali ne verujem u Boga. Pa kaže, kako si ti Srbin? Svaki Srbin je pravoslavan. Pa kaže, pa evo vidiš onog vola tamo, i on je se rodio na srpskoj zemlji, ali nije pravo, nije, ne, nije verujući. Znači, samo onaj koji je verujući može se zvati Srbinom i on je pravoslavan. Tako da možda to izgleda i grubo za neke, ali tako kažu sveti oci, pa ih valja poslušati. Tako da ja pozivam da ko može dođe u nedelju, u 13. decembra. Mi ćemo početi da se okupljamo već oko 12:30 ispred Saborne crkve kod Patrijaršije, i kao do sada, kako smo organizovali, molitveno, uz duhovne pesme, uz molitve, uz rodoljubive pesme, jer mi kao Srbi, mi volimo svoju zemlju, i sve ovo što radimo, radimo služeći Bogu i služeći narodu. To je odlika pravoslavnih. Tako da još jednom pozivam i naše verujuće arhijereje, naše verujuće sveštenike, verujući narod, da dođemo, da se saberemo i da u svaku svojoj eparhiji na svake 2 nedelje izlazimo, da zamirišu naše ulice tanjano, da se ore pesme naše hrišćanske, i da pokažemo kako sija, kako mi sijamo svuda po svetu. A u kom pravcu će ići krsni hod, čisto da znaju ljude, a ako ne mogu da stignu do sabornog hrama, gde mogu sve da se priključe krsnom hodu? Krsni hod će ići našom, da kažem, onom trasom koju smo išli za Vidovdan. To je od Saborne crkve, pa onda pop Lukinom, preko Brankovog mosta, Terazije, onda sve do hrama Svetog Save. Znači, uzeli smo sada ovog puta, prošli put smo imali jednu dužu trasu, sad imamo kraću, zato što je zimski period, a i zbog dečice, pošto je hladno, da ih, eto, nama dolaze dosta roditelji sa decom, hvala Bogu, jer kada od malena naučiš na tu sabornost, na pevanje, na molitvu, onda to zaista rastu prave, zdrave i čestite ljude. To je u stvari elita srpska. Nažalost, živimo u doba pandemije. Jel imate neku poruku za ljude koji dođu
na krsni hod, kako da se ponašaju i kako da idu u tom hodu? Pa, kada smo prijavljivali skup Ministarstva unutrašnjih poslova, mi smo zaista rekli da upravo zbog pandemije to je jedna vrsta gripa i da ćemo se mi zaista pridržavati tako da u kom smislu imaćemo bezbedno rastojanje, svako zna šta treba da radi, znači mi ne želimo nikoga da ugrozimo, pogotovo da se nakači nama pravoslavnima da mi sejemo neke viruse, gde god je vera u Boga i gde je tamjan, tu stvarno će biti dezinfikovan grad, ali vodit ćemo računa zbog drugih na tu ovaj, bezbedonosnu, odnosno to rastojanje, neću da kažem distancu, mi ne volimo da se distanciramo kao pravoslavni, nego to rastojanje i uradit ćemo ono što, eto, to je to. Za sada to su ti, svako nosi odgovornost za samo sebe. Ja ne mogu da odgovaram ni za koga, mogu samo za sebe da odgovaram. Ali, stoj. Hvala Bogu, kad su Srbi i van srpske države, u drugim srpskim zemljama čuli da je litija, da se organizuje krsni hod, javili su se da vam daju podršku. Sad me zanima, koliko je vama bitno kao organizatorima, ali i kao pravoslavnoj srpskinji, da čujete ovakve tople reči, da čujete podršku od Srba iz Crne Gore, a pogotovo od ljudi koji su na ovaj ili onaj način učestvovali u tim božanstvenim litijama koji su bile tokom prošle i ove godine u Crne Gore organizovane. Pa, kako da vam, zaista to mnogo znači, jer mi, kao što su, kada su oni imali teške trenutke, mi iz Srbije smo ih srcem i molitveno pomagali i mnogi od nas su odlazili da na neki način daju podršku. Ne mogu da kažem oni, mi smo jedno telo, mi smo Srbi, samo što smo na različitim teritorijama. Ali kada vam dođe vaš brat iz druge države ili sestra, a zaista vam je puno srce i shvatite kolika je ta moć kada smo svi ujedinjeni, kada znamo da bez obzira da li neko u Australiji, u Japanu, imaju naših pravoslavaca čak i u Japanu, misli o vama i da vam podršku, to je vetar u leđa, pogotovo, evo, oni su dokaz da molitveno, bez, da kažem, politikanstva i nekih političkih parola, može da Bog vam pomogne da se urede stvari u vašoj zemlji. Evo, osim Ilije, vama je podršku dala i naša pravoslavna sestra, Srpkinja Jasmina Lemajić sa Floride. Ona je imala tople reči kad je u pitanju krsni hod i govorila je o tome koliki je značaj krsnog hoda za nju kao za Srpkinju koja živi u Sjedinim američkim državama. Pa me zanima, da li može ovaj krsni hod, vi ste već nešto pričali, ali na ovaj način da ujedini sve pravoslavne Srbe i sve pravoslavce, na taj način, i da li postoji još neke načini na koji možemo mi pravoslavci da budemo u ovom globalnom svetu, ako ništa drugo, bliži jednim drugima, da iskoristimo, ajde, prednost te globalizacije? Kako da ne? Recimo, mi kao Savez pravoslavnih žena, kada smo se registrovali, mi smo nekako, to nam je i Bog pomogao, ustrojili smo se tako da mi smo organizaciono u svim eparhijama da je Srpska pravoslavna crkva postoji. Pa, pošto postoji u Americi, mi imamo naše članice u Americi, u Australiji i po Evropi. A to, evo, upravo ste rekli nešto što smo i mi smatrali da je jako važno. Da bi valjalo da kroz to ujedinjenje, i kad kažem ujedinjenje, da svaka eparhija, ma gde ona bila,
kroz te kontinuirane krsne hodove Liti sa svojim sveštenstvom poziva u tim gradovima, u tim metropolama i druge pravoslavne crkve, Rusku, Grčku, i da mi zajedno sa pravoslavnima pokrećemo Litiju svuda u svetu. To je moćno oružje. Kroz molitve možemo puno reći da i puno uraditi. Upravo je jedna od stavki u našem tom obraćanju, gde ćemo se obratiti u toj narodnoj poslanici, da kroz krsne hodove mi zaista budemo jedan svetionik, i na taj način mi, evo i sad pozivam da naši arhijereji i velikodostojnici naše crkve pozivaju u tim zemljama svoje kolege iz Grčke, Ruske, Gruzijske crkve, i da mi zajedno krećemo. Sada je pravo vreme da se pravoslavlje udruži. Sada je pravo vreme. Znači, kada nam se pokazuje kako zlo funkcioniše kroz razne projekte, kroz obrazovanje, kroz medije, kroz zakone koji se donose, naš je jedini zadatak da udruženi damo pravilan odgovor na to. Evo sad i za kraj da vas pitam, vidim ikone iza vas, hvala Bogu. Sad je i doba slava, a ide i Božić. Ne znam koja vam je slava, jel ćete da slavite slavo, ili jeste slavili slavu, i da li ćete ići kod drugih na slavu, i šta ćete da radite za Božić? Jel ćete ga proslaviti isto kao do sada, ili zbog pandemije nameravate da poslušate savete kona i da ostanete u kući sami sa sobom? Ono što ću ja uraditi kao, i što radim kao verujuća pravoslavna hrišćanka, je da se držim predanja svetih otaca, da se držim apostola, i uradit ću kako su oni radili. Znači, a to je da u sabranju, kroz liturgiju, kroz sečanje kolača, kroz deobu onoga što imam sa svojima bližnjima, a bližnji su naši rođaci, naši prijatelji, doslovno proslavimo naše kućne zaštitnike. Slava nije to sad vi napravite pečenje, a mi smo sad u vremenu posta pa nema ni pečenja, nego znamo šta spremamo mi domaćici, kako se dovijamo. A to je da mi kroz damo da zablagodarimo i Gospodu i tom našem kućnom svetitelju. Evo, sutra će baš biti, evo, imali smo iza sebe puno slava, ide još slava. Mi smo recimo u ponedeljak proslavili kao Savez pravoslavnih žena, iako nam je bilo u Vaznesenskoj crkvi, smo podigli kolač i sa sveštenicima, sa prisutnim narodom smo delili žito i sve, svetu mučenicu Katarinu Veliku. I samo da vidite tu radost i ljubav kada ste zajedno. Ta ljubav, mi smo se, mogu reći, i ljubili, a možda to sad neko kaže, jao, vi u pandemiji se ljubite. Pa kada ste u crkvi, kada ste završili liturgiju, kada je u vas ušao kroz pričešće živ Hrist, pa kako će neko moći da vam nešto loše kada imate ono što pobeđuje sve? Znači, vi ste u domu Hristova, a mi, nas uči naše sveto predanje da mi našu kuću ustrojavamo kao male crkve. Ako imate ikone, ako mi redovno ujutru i uveče kroz molitve, pre molitvi kadimo našu kuću, pa to je naša mala crkva. Tako da, nek svako radi po svojoj veri, nek svako radi po svojoj savesti, a kako radili, tako nam Bog pomogao. Hvala vam, Aleksandra, za ovu poruku na kraju. Mislim da je prava poruka za kraj. Ja ću, evo, pridružiti se vama,
Doći ću naravno ja na krsni hod, Srbin Info će prenositi ceo taj hod za sve one koji ne mogu da dođu, ali ja bih apelovao na sve vas da dođete, koji možete imati želju, da svi dođete, znači u nedelju u 13 sati ispred Saborne crkve, natle će krenuti krsni hod pa sve do hrama Svetog Save. Nadam se da će nas biti dosta dovoljno i nadam se da će dosta oni koji ne mogu da dođu da će biti u molitvama i u mislima s nama. Kao što su i naš brat Ilija, odnosno braća u Crnoj Gori, i kao što je naša Jasmina, odnosno naša braća u Americi i svuda po svetu. Hvala vam još jedan put, Aleksandra. Hvala vama. Dragi gledalci, ovo je bila vanredna emisija medijske kuće Srbin Info i Centra. S nama je bila Aleksandra Knez Milojković, moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav!